Ali ima tu dobrih stvari, a te oni što ima puno pesama. Da, svakako. Ima tu dobrih stvari, dobro Juice. Kako prema tvom mišljenju kotira, evo sad Živa istina, ti si je čuo u poređenju sa ovim svježijim izdanjima? Kojim svežim izdanjima? Pa ovo što sam spomenuo nedavno. Ne može da se uopšte, mislim, kako bi ti rekao, nije stvar takmičenja, niti bilo čega, mislim. Jedno je sigurno da album na kome se toliko radilo u hip-hopu, bar srpskom, sigurno nije izašlo u smislu broja ljudi koji se bavilo time na razne načine, mislim, tu ima pesama i od 54 godine na kojima je rađeno, tako s te strane, mislim da je stvarno onako svetlosnim godinama napredniji od tih nekih albuma, ali s druge strane, mislim, to je na kraju do slušalaca i možda nije podjednako zabavan ili podjednako atraktivan ili podjednako ne znam nija šta, ali u principu ima neku svoju priču i mislim da je za širu publiku ipak, iako je hip-hop, da će biti interesantan i nekoj, da kažemo, drugoj ekipi. Da. Evo, kad smo se dotakli Juice-a, kako reaguješ na prilično česte prozivke na srpskoj rap sceni, recimo činjenica da vas je Juice dosta često spominjao? To je stvar prošlosti. Ja sam od jednog trenutka u totalnom anti-hate fazonu i mislim, gledam i ovi sad mlađi reperi isto, sve u krug, svi se nešto drkaju. Niko ne može da skapira da je esencija hip-hopa kao neko zajedništvo i borba protiv toga što svi rade, ali s jedne strane najlakše je na sebe skrenuti pažnju tako što ćeš prozivati nekoga, a tužno je to što se ljudi najviše grupišu i najviše su kreativni, produktivni kad je mržnja u pitanju, a ne kad je nešto pozitivno, znaš. I to je kako bi ti rekao, s jedne strane ima neko čar i ne znam, interesantno je, ali s druge strane kad se pogleda veća slika, to je potpuno gubljenje vremena, zato ja nikoga ne prozivam. Reci mi kako doživljavaš to što je u posljednje vrijeme postalo popularno distanciranje od repa i da li je to prema tebi izdaja nekih principa, konkretno u Marčelovom slučaju? Pa ne, razumem ja to sve, nema tu šta, mislim, kako bi ti rekao, rep je sa ulice, znaš. Da. I ono što ulica diktira i što se dešava na ulici, to će biti interesantno, razumeš? I nema tu, mislim, možeš ti sad da se praviš, da se vajiš, da ne znam, izmišljaš, da si ovo, da si ono, i realno nisi to, ne samo Marčelo, nego mislim, generalno odstupanje od hip-hopa se dešavaju zbog takvih stvari, jer ljudi koji vole hip-hop onako kakav jeste u toj formi, ne mogu da ne bace peglu kad čuju, ne znam, nekog Cviju ili nekog od ovih tih elitnih odreda i tako dalje, koji su sad dosta popularni, ali s druge strane postoji čitava jedna horda miliona ljudi koji to slušaju, koji su sad u tom uzrastu, koji prati što se dešava i mislim, nemoj tu sad da budeš ljut ili ne znam, svako radi svoje, to ti rekao, to je najlepše u hip-hopu, što svako može ga radi kako god. Hoćeš sad da uradiš sa tim. A ti da kažeš da nisi hip-hope, onda nisi došao do sebi. Da. Apsolutno, to sam htio čuti. Moram da te pitam da li se u budućnosti može očekivati neki Ikčev solo projekat, da li barem nešto se govori o tome? Pa, mi radimo na tome baš dosta, razumeš, jer ikad nam nije toliko aktivan u studiju, ali ja stvarno mislim da sad kad bude izašao album i kad Ikčev bude malo skočio moral nazad oko tih nekih stvari, u smislu trošenja vremena na muziku i ostalih tih studijskih jebiga zahtevnih procesa, mislim da će ikad da se vrati, da se usere svima u život, koliko će to dobro da bude, tako da, mislim i na albumu, znaš, ja stvarno, ne znam šta bi vam rekao, mislim da to što Ikca nema, mislim ja repujem i ove druge žanrove, radim s tim živima i tako dalje, nekako sam na neki način prisutan, ikad je najmanje prisutan, ali je i dalje najbolji reper, tako da, ja mislim da će na albumu... Znači možemo se nadati. Svete opet malo kako to zvuči. Dobro, evo, za mnoge prvenstveno mlađu publiku, ti si sigurno jedan od, ako ne najjačih MC-a ovdje, tako da kažem, domaćih sa ovih prostora. Da li se slažeš sa time? A ne znam, brate, to je laskavo potpuno, ali kao, ja kad sam počeo da repom, mi su govorili da ne znam, zato što raznam slogove. Da? Ja sam dosledan svom stilu, ja repujem isto ko što sam repao 50 godina. I samo, mislim, tematika, fazoni i tako dalje. I ja sam nema šta da se upustim u bilo kakvo takmičenje sa nekim, razumeš, ne znam ni šta je glavno merilo, ali ono kao, znaš, radiš to što radiš ga tako i kao ti si to ili nisi to i to je to, razumeš.
Tako da, mislim, ljudi meni svašta razne neke dobijam ja feedbackove i preko interneta i ovo, svašta mi pišu ljudi to, i to je samo laskavo i to je dobro za moral i produktivnost i tako dalje, ali s druge strane, ono, ima i lošu stranu, tako da se s tim stranjima uopšte ne zajebavam i ne razmišljam o tome na taj način. Tako da mislim da ima bolje, sigurno. Tako, dosta ljudi misli da ono, jako često žrtvuješ smisao svojih linija radi njihove tehničke perfekcije. Šta misliš o tome? Nema ljudi, bre. Ja pišem tekstove za 15 minuta, evo ti ne znam koliko ja razmišljam o tome. Da li je ili nije. Znaš, uopšte nisam, kako bi ti rekao, kod mene dosta toga ide na jedan, ono, na vibe, na prvu. To se dešava, na kakva je muzika, na ovo. Ja sam sigurno kad me slušaš činiti sam mnogo posvećeniji tehnici nego sadržaju, ali kao, opet ti kažem, to sam ja, jeziga. Znaš, nema tu nekog žrtvovanja, kao sad ja bih rekao ovo, ali ću da stavim, ne znam, ovo i ono da bi se rimovalo, mislim, to ide samo od sebe, nema tu nekog sad kao, nekog procesa kao sad ja sedim kući 4 dana i kao da li ću reći, ne znam, ovo, ja sam napisao, mislim, razumeš, mislim da je to je sve stvar momenta i stvar toga kako ide. Ko je za tebe najbolji balkanski MC svih vremena? Najbolji balkanski MC svih vremena? Ja. Teško ti. Mislim, no, ne znam to je pitanje. A Moskri? A Moskri? Moskri mi je jedan od omiljenih, da, moram da prijeći. Dobro, recimo planovi za nastupe, ovo sad je novi album, promotivna turneja, vjerovatno. Ma da, bit će, znamo sigurno da će biti Beograd, Zagreb, Skoplje i Sarajevo. Dobro, to nas raduje. To znamo i ta je jedan deo priče ide preko R&B Confusiona iz Zagreba, koji se bave našim promocijom i kao menadžmentom naše grupe na neki način za taj tu deo. Tako da, ono, pozdrav za njih i u fazonu to je što znamo. A za sve ostalo, ko nas bude zvao, možete, dostupni smo vam ljudi, nađite nas na internetu, sve je jednostavno, nema puno problema sad stupiti u kontakt, gde god neko hoće da nas zove i može da ispostuje neki tehnički kriterijum i finansijski, mi ćemo da dođemo i da peglamo najbolje što umemo. To je to. Evo, kad se dotakli ovih nastupa iz Sarajeva, moram da te pitam za ovaj vaš zadnji od prije par godina nastup u Sarajevu, kada si, kako priče kruže, došao u sukob sa jednim od posjetioca. Šta je zapravo to bilo? A brate, neki ortak se stupenja na binu, nešto grlio, kao nešto, brate, i 5 puta, nemoj, dečko, molim te, ovo, sve okej, super, mojne, ovo, ono, i on se sloni, i njegovi drugari ga odvedu nazad, i on se opet vrati, i dođe, i tu je pala roletna, i to je to. A interesuje mi ovo, da je neko od bosanskih ili hrvatskih repera to isto uradio u Beogradu, bili ono prošlo bez nekih većih incidenata? Pa, pazi, znaš šta, ja sam, tek kad se to završilo, koliko sam sranje napravio, ali ne znam kako bi ko prošao, ali u Beogradu vam se ne bi to desilo za početak. Da. A to je za više priča za Sarajevo, jebi ga gde meni neko može da mi dolazi na binu i da pokušava da me maltretira, da mi nešto objašnjava i tako dalje. Jer su došli to slušaju muziku u Beogradu, ti se niko ne bi penio na binu, a i u Zagrebu znam sigurno da ne. Tako da... Dobro, ostalo mi je još, pošto znam da si u studiju, da te, eto, zamolim za neki možda a cappella freestyle, nešto da nam baciš tu za kraj. Ja, brate, to je neki red, da, ajde, čekaj nešto, ali kako ću sad vam repujem, brate, kad me ne čujete, brate, kako da čujem ja taj beat, gde ćeš to meni da bustiš sad? Pa, znaš šta, neka oni tebi puste beat, mi slušamo a cappellu, nama je to dovoljno i bolje se čuje, jer ako bi ti mi puštali beat, onda bi to preko telefona poklopilo bi te. A ako insistiraš da ti pustimo beat, pustit ćemo. Čekaj, ajde pusti neki beat. Sad ćemo nešto da smislimo. A? Može, ajde. Čekaj sekund samo da se tu sad namestimo. Samo vi. Da sad to začujem. Čekaj sekund. Ajde namestite. Ajde, čekaj, evo. Stani sekund. Samo opušteno.